Ja sam jedinstven primjerak ludaka, ne postoji. Evo, sama si rekla. Jedinstven primjerak ludaka i vanzemaljca. Ovu vanzemaljsku energiju imaju samo nekoliko ljudi u našoj zemlji. Mnogi me pitaju koju šifru imaš. Znaš što znači to? Rad. Rad. Šifra rad. Šifra rad. Šifra rad. Ovo je tvoja šifra, tako da. Šifra rad. Znači on. Šifra rad.